Generalno, sve primetbe i ove primetbe, znači mi prihvatamo, prosleđuju se ekipama tamo gde ima potrebe, izlazimo mi, vršimo procenu, opet ono je osnovo čega mi krećemo, znači potrebe i mogućnosti. Mogućnosti su takve kakve su, znači u količinama i u strukturi, da. A onda je na nama da imamo tu možda nezahvalnu ulogu da vršimo procenu potreba. Znači nemamo mogućnosti da svuda i svima... 76 sela, ne znam koliko ulica u gradu. I plus imamo vikend naselja i svega, znači mi razumemo želju i potrebu ljudi, ne možemo se... da kažemo da nekom ne treba javna rasveta. Međutim, imamo neke osnovne principe na osnovu kojih vršimo neku selekciju kada dođemo u situaciju da treba da vršimo selekciju. To što ste napomenuli, logično je i pristup je da glavne saobraćajnice uvijek imaju jače svetljenje sa većim spektrom. To je osnov te, uslovno rečeno, nauke. To jeste nauka, znači javna rasveta. A da sve one saobraćajnice niže greda imaju osvetljenje, znači manjeg intenziteta, manjeg spektra, možda u nekim slučajima i sa većim razmacima. I zato je ovo što ste rekli u selu Krupac, ta uslovno rečeno glavna ulica gde imamo veći intenzitet saobraćaja, gde je veći broj... I šira je... Šira je tu mora, znači zakon kaže da to je te kategorije saobraćajnica koje su ranije bile 1, 2, 3, 4, 5, 6, znači... Tu mora da postoji jačaja. Što idemo više ka obodu, gde postoji saobraćajnice, gde je manji broj korisnika, gde teoretski možda u nekoj saobraćajnici, sem tih nekoliko kuća koji žive tu i njihovi gosti, a oni svi koriste, da bi došli do svojih ulica, koriste te glavne. Drugačiji je problem gde nema svetiljke na stubovima, a možda ih je ranije bilo. Pomenuli smo tu kod Malog mosta, vi ste rekli da ćete da vidite. Ovde u Krupcu videli ste juče da nema svetiljki. Video sam da nije bilo u Dečanskoj. Šta u tim situacijama? Ajde i konkretno mi reći. To je ona situacija tamo gde vidimo da nisu postojale svetiljke. Tako je. A vidimo da postoji potreba. Tako je. Iako imamo mogućnost. Opet se vraćam na ovom pitanju. Vi ste mi rekli da ćete vidjeti sa partnerom. Da, opet zato što je ta količina ugovorena sa... Ali zaista je tamo mrak, videli ste. Da, e sad, činjenica da do sada nije postojala tamo javna rasveta, činjenica da postoji potreba, pođemo od toga, ako postoje mogućnosti, nema razloga da se to ne interveniše na način da se doda jedna, dve. Ali opet kažem... Bilo bi idealno da imamo mogućnosti da odradimo ceo sistem, ono školski, da svuda. I mi opet nemamo razloga da se ljutimo na sugrađane. Svako ima pravo da zahteva i da traži. Naše je da u okviru mogućnosti i nekih pravila struke najravnomernije.